Ana, jesi spremna ili večera sve party party ili nije sve party? Meni uvek sve party party, ovaj, hvala što ste došli pre svega i da, ja sam uvek spremna. Hvala tebe što si nas pozvala da vidimo ovaj luksuz. Pa sam vas zvala da vidite mene, ali da, ovaj, šalim se, ja odsedam ovih dana u hotelu Merit koji je predivan, koji je i nov i prosto kad sam gledala ovaj, gde ću, šta ću, htela sam ovde zato što je i na slici već bilo lepa, uživo još bolje i usluga je fenomenalna i ja ne znam kako ću otići uopšte odavde. Čak i mnogi tvoji kolege se žale i mnogi pričaju da sezona baš i nije najbolja, a ti u najskupljem hotelu? Pa, ja sam šparala ovih godina. Ovaj, pa ne, što se sezone tiče, evo, ja počinjem tek danas, ja sam do sad odmarala i vidjet ćemo kako će biti. Naravno, upućena sam, svi kažu da je malo, pa lošije, ne znam, ali otkazuje se dosta toga, ja ne znam koji je razlog. Vidjet ćemo, a i leto je tek počelo, tako da možda ima nade. Razlog je, kako kažu neki menadžeri i ljudi koji se bave tim našim životom, je to što prosto mnogo omladine dolaze, kao što su im i dolazili kad smo bili mladi, i da prosto omladina sad više preferira, eto ti singericu, vojaža i sve to. E pa moguće. Kako ti gledaš? Moguće, ali opet mislim da svi imamo svoju publiku, nemoguće da samo klinci izlaze, mislim uvijek su izlazili i klinci, i ova, da kažem, neka gospoda srednjih godina, tako da, ne znam, ajde vidjet ću večeras, ono, malo ću da prošaram očima, da li je to stvarno tako. Mada, mislim da čak i klinci, ne slušaju svi klinci samo rap, slušaju i ovo što ja radim i ove starije neke ovaj, pevače, tako da, ja stvarno ne znam koji je razlog i nekako ne mogu ni da se bavim time, mislim da bi poludala. Dobro, jasno je da slušaju ovo što ti radiš, pošto ti imaš ove godine jedan od najvećih hitova. Hvala ti. Pa da. Ja privatno slušam stranu muziku, mada moram priznati u zadnje vreme Teu Tahirović pesmu Pozovi. Non stop mi je ovaj u glavi i Senidu volim da slušam. Aleksandru Prijović i mislim, sve što je aktuelno, sve što je dobro, sve što me radi. Kako ide Tejna pesma Da pijemo do jutra, pozovi, pozovi? Da. Ko te zove da pijete do jutra? Pa narod, vi, publika. E, mene svi zovu što je najgore, ja se više nikom neću javljati ovih dana. Ne mogu. A kad je, kako biš ide, kad je frk, kad je... Da ostanemo ponovo sami. Kad je frk, frk, da. Ma može, ma može. Je li to kažeš? Je li to kažeš sa lomom? Uvek. Uvek. Čekaj, zapravo na to da si u jednom od najskupljih hotela, jel si primetila ovde možda nekog biznismena, nekog stranca ili neki biznismen primetio tebe ili ne izlaziš iz svog penthouse? Ovo su mi najteža pitanja. Pa gledam ja. Kao gledam. Ali ovaj... Pa još ću malo da gledam. Sad sam postala malo probirljiva i malo me i strah od novih poznanstava, ali ne bi trebalo, a vidjet ću. Ne znam. Možda mi je malo i vrijeme da budem još malo sama, pa ćemo da vidimo. Mada ima lepih. Lepih dečkića ovdje, iskreno. Ajde, što su lepi, ne bili me bogati. Pa dobro, da. Valjda. Ima. Ne znam. Kako si naučila kroz te, ajde da kažem, debakla koju si imala sa muškarcima. Jesi naučila da nekde sad možeš možda i na prvu i na drugu da prepoznaš ko je iskren prema tebi, ko nije iskren prema tebi? Ipak si ti... To na prvu ne može. Na prvu ne može ništa osim da vidiš da li je neko lep ili harizmatičan. Za sve ostalo treba vremena. Ja sam neko ko mora provesti vremena s ljudima da bi ja bila sigurna i mislim da je to normalno. A što se tiče prijateljstva, jesi imala možda nekih razočarenja da ti je neki prijatelj zabio nož u leđa od kad si postala popularna? Ja sam pričala više puta o tome, svi smo to imali, ali negde i normalno. Kad si mlad, pa moraš da učiš. Mislim da se nadovežem na to pitanje. Prosto danas je bilo tako, a i sutra će biti, da si ti imala dnevnu žurku u jednom lokalu gde će večeras pevati jedna tvoja nekadašnja prijateljica, danas nije. Što je bilo da ste srele? Ništa.
Čak je neki momci iz njenog benda su bili na mom nastupu, ja sam i najavila njen nastup, tako da stvarno nemam problem s tim. Želim joj sve najbolje, a i da smo se srele, pozdravila bi se, mislim, zavisi od situacije, što ne. I sad, eto, možemo za kraj... Ali nećemo se družiti. Za kraj moramo da te pitamo i za Desingiricu, ne znam da li si ispratila, njegov nastup je privukao mnogo pažnje, pravio i pitu, razbio je jaja, ne znam ja šta je sve radio. Kako ti se čini sve to? Čak je... Ja želim s njim da se družim, da on pravi pitu, iskreno ti kaže. E, ja njega smatram stvarno jednom vrlo inteligentnom osobom, mislim da je on pronašao neki skroz novi sistem, neku novu foru koja je odlična. Ja mu želim stvarno svu sreću sveta i došla bih naravno na nastup nekad kad budem imala vremena. Čekaj, bi bilo u prvom redu ili bi bežala pozadnje? Tamo negde. To je to, ništa, hvala ti i družimo se. Ne znam, dokle domacu. Družimo se. Dobro, to jeste problem, da. Hvala ti puno.